Ken Dragojević je varao svoju suprugu Dalilu sa Sandrom Rešić. Naime, pevačica i Dejan su se viđali Dalili iza leđa kad god je ona bila odsutna. Naime, kako saznajemo, momak iz Veternika i Sandra su se upoznali na jednoj proslavi gde je planula ljubav, čemu svedoči i snimak na kojem zajedno igraju i pevaju, a koji se pojavio nedavno na društvenim mrežama i svima je bilo jasno da se tu već nešto desilo. Oni su isto veče završili u WC-u restorana gde su se ljubili i mazili, a nastavili su da se dopisuju i flertuju. Izvor je otkrio da je upao u WC gde su se njih dvoje vatali i otkrio šta se sve tu dešavalo. Dejan je bio veran Dalili, obožavao ju je, ali do momenta dok se ona nije promijenila i nije htjela da imaju odnose. On je tada počeo da ludi i da se menja, stalno se vadila na ženske probleme, da ima ciklus, da ne smije da ima seks jer ima neku bakteriju, ali zapravo to nije želela. Jednostavno se ohladila od njega. Takav odnos su imali u posljednje 2 godine. Dejan se tada jako razočarao, počeo je da pije jer nije osjećao njenu ljubav. Primetio je da se promijenila, ali nije želeo da je pritiska. Ona me neće, okreće glavu kada spavamo, imamo seks samo kada je pijana ili napaljena. To se desi jednom u 3 mjeseca. Ja ovako ne mogu, volim je kao Boga, volim je i neću da ostanem bez nje, govorio mi je Dejan i sve vrijeme plakao kao sada u zadruzi što plače. On je mnogo emotivan, ona nije, ona je stamena i hladna, kao što i vidite kako se ponaša. Prelomio je jer mu je trebala nežnost, poverio mi se šta mu se desilo na jednoj proslavi. Počela je priču prijateljica bračom para koja je sa njim delila sve dobro i loše, pa je nastavila. On i Dalila su kod prijatelja u Beogradu imali proslavu rođendana na kojem je bilo dosta poznatih osoba sa estrade, realitija. Među njima je bila i Sandra Rešić u full izdanju, kako samo ona ume. Čim je došao Dejan, bacio je oko na nju, pa je čak i Dalili govorio kako je pevačica dobra pička. Baš se tako izrazio, htio je da vidi njenu reakciju, ali nije je bilo. Veče je odmicalo, a Dejan nije smanjivao alkohol, bio je sve pijaniji i pijaniji. Gledao je Rešićku i jedva se kontrolisao. U jednom momentu je krenuo da igra sa njom, a Dalila je bila ko zna gde, jer ga nije konstatovala. Šapnuo je tada Sandri da bi voleo da je poljubi i da je čeka kod toaleta. Ona je odlepila, bila je pijena kao i on. Rekla mu je sve i ništa. Tada su otišli zajedno u ženski toalet, ljubili su se, vatali, mazili. Tada sam upala ja, jer nisam mogla više da čekam i zatekla ih u zanosu. Dejan me je molio da ništa ne kažem Dalili, a Sandra je samo pobegla raščupana. Rekla je devojka potom i otkrila da je njihova veza nastavljena i posle žurke. Sandra i Dejan su nastavili da se čuju i kuckaju preko tajnog memorisanog broja. Pisalo mu je muško ime, ali je Dejan svakako brisao poruke. Kada je Dalila bila na operaciji nosa, morala je da leži u bolnici neko vrijeme, pa je deki tada pozvao Sandru inkognito kod njih kući. Ona je došla kolima u pola noći da je niko ne vidi. Bili su zatvoreni u kući 3 dana, samo su se seksali, imali su seks u cijeloj kući, pa i u bračnom krevetu Dalile i Dejana. Sandra je čak oblačila Daliline krpice, kao što su bademantil i veš. 3 burne noći su išle ka tome da se oni ponovo vide u Beogradu. Dejan je uz izgovor imao to što ide da sređuje papire u Beograd, a Sandra ga je čekala u iznajmljenom stanu na dan. Imali su nekoliko sati da se dobro izljubavišu. Ma gorelo je sve, a Dejan sada likuje jer Dalila ne zna za aferu. Čeka moment kada će servirati svoju osvetu. On i Sandra glume da nema hemije, a zapravo svi vide da gore jedno za drugim i da su zaljubljeni. Dalila će pasti u nesvest kada bude saznala da je Sandra bila u njenoj kući i da su ona i Dejan overili njihov bračni krevet. Završava prijateljica koja je jedva dočekala da sve ispriča i svima dokaže da Dejan nije cvećka.